kad vi malo kao razmisliš šta to znači, šta je barbika? Barbika je lutka, je li tako? Da li lutka ima dušu? Nema. Da li je ona stvar sa kojom se igraju deca, igraju se odrasli? Mislim, ako ćemo na taj način da gledamo. A ako ćemo da gledamo na ovo, što verujem da gleda većina ljudi, a to je lepa kolutka.